vidite za Crnu Goru, zato što od ponoći su poskupele sve vrste goriva u Crnoj Gori, pri čemu su cene bezolovnog Eurosupera 98 i 95 dostigle nove rekordne nivoe. Fudbalska reprezentacija na Kipru otvara 2012. godinu. Imaju određenu težinu za dalji tok integracije i čini mi se da će sve one, posebno ova primetba koja stiže od strane Rumunije, doneti. Taj problem rešili. I da li je kraj svemu tome? Pa nije kraj svemu tome. Pazite, razgovarali sa poslovodstvom i sa državom. Oni imaju neke planove, imaju neke poslove koje su ugovorili. Nadamo se da će oni koji uspeju da prevaziđu te probleme. Dalje, ako se ne uplaćaju zdravstveno osiguranje za radnike. Dakle, nezgodno je, verujte, kada odete da overite knjižicu, a ne možete da to uradite. Pa da, ali gledajte, to je već zakonom regulisano. Da, evo, po različitom osnovu učešća, to pišu Večernje novosti danas, a vi ćete i potvrditi, pravili su isto. U sadašnjim zakonskim uslovima može, ali mi to moramo sada da izmenimo. Iz jednog prostog razloga, zato što ne shvatljivo je... Možda, može da se zameni sa nekim novim lekovima. Ukoliko ti lekovi ne pomognu, može da se probe i sa nekim operacijama. Da. Ali za te operacije može da se javi... Može da se leči vama, naravno. Da se javi vama. Je li odlučivati tako lako na estetske operacije? Hvala vam puno, doktor. Ja ću se pozdraviti s vama na vašem mestu. Sada će sesti i naša gošća advokatica. Hvala vam lepo. Prijatno. I doviđenja. Nadam se da ćemo se videti ponovo. Izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala što ste sa nama. Govorimo sada o nasleđivanju, podeli imovine i iskustvu govori. Evo, ja ću reći par reči umjesto vas, da se braća i sestre svađaju... To je htjela nekako da ti se zahvali, da ti pokaže da je znači. Da, istog tog dana. Dobro. Ajde sa mnom sada, Matija. Ajde. Jel jedeš špagete? Pa, jedem ponekad. Jedeš ponekad. Evo, ja ću da ti ispratim do mesta gde ćeš ti nama pevati. Šta pevaš ovoga jutra? Ovog jutra ću da vam pevam gurmansku pesmu. Gurmansku pesmu? Pa, gurmanska pesma. Eto, taman se uklapa. Taman se uklapa, da. A ja ću da vidim sa Saletom šta on to pravi. Sale... Gurmanska pesma. Košarkom? Da. Pa ti si stvarno baš mnogo svestran. Ja se tebi divim kako sve stišeš. Mi radimo jedan posao pa jedva postignemo, a ti na sve strane.